će onda krenuti i predstaviti domaćina ove večeri, Davida Albaharija. Ovo je treći po redu Piščev dnevnik, a njegova večerašnja gošća, Ildi Kolovaš, je peta po redu gošća Davida Albaharija u Piščevom dnevniku. Dakle, David od prošle godine u Buksi vodi Piščev dnevnik, koji je u stvari jedan razgovor sa njegovim, ja bih rekla, književnim intelektualnim prijateljima. David poziva u goste ljude čije pisanje na neki način utječe na Davidovo pisanje ili čije pisanje na neki način korespondira s njegovim. Danas sam saznala upravo da su se Ildiko i David, evo ispred Bukse, upoznali, zato kažem, poziva svoje književne prijatelje, ali da ja ne bi dužila, ovo je samo mali uvod zašto smo tu. David, možda da ti predstaviš našu večerašnju, odnosno svoju večerašnju gošću. Pa dobro, ja ću to da uradim na najsigurniji način, to je da pročitam belešku koja se nalazi na, nije na koricama, nego se nalazi u knjizi Via del Corso, to su izabrane priče koje je objavio Dejan Ilić u izdavačkoj kući Fabrika knjiga u edici Dan i noć. Dakle, Ildi Kolovaš, rođena 1967. godine u Subotici. Radila kao novinar televizije Novi Sad i lista Mađar So i kao srednjoškolska znanstvenica mađarskog jezika. Od 1998. je glavna urednica subotičkog časopisa za književnost Poruka. Prvu zbirku priča objavila je 1994. godine pod naslovom Mastionica. To objašnjava zašto sam se ja sa Ildiko upoznao tako ovde, zato sam 1994. je otišao u Kanadu. Tako da jedino da Ildiko pošla za mnom u Kanadu, mogli mi da se sretnemo na nekom drugom mestu. Ovako je ostalo da se sretnemo ovde, što je baš lepa neka, znači lepa simbolika. Dakle, prvu zbirku priča objavila je 1994. godine pod naslovom Mastionica, a sledeće godine objavila je zbirku Druga priča. Godine 2000. objavila je roman Naga u priči, u izdanju Foruma iz Novog Sada, a godine 2001. knjigu njenih priča objavila je budimpeštanski Orfeus. U izdavačkoj kući Kaligman iz Bratislava objavila je 2005. roman Izlaz na Jadran, James Bond u Bačkoj, koji je, koliko ja znam, preveden na hrvatski. Njene priče uvrštene su više antologija, prozor je prevođen na srpski, slovenački i italijanski, prevodi se srpskog na mađarski. Verovatno da postoji još neki jezik na kojem su priče prevedene u međuvremenu. Na bugarski. Je li cela knjiga? Da, cela knjiga. Izlaz na Jadran. Lepo. Dobitnica je Simajeve nagrade i Siverijeve nagrade. Sive u Subotici, a priče ovoj knjizi prevedene su iz knjige Via del Corso, izdavačka kuća Orfeus, Budimpešta 2001. iz zlatne priče koja je prevedena iz rukopisa. Eto, to su neki osnovni podaci, možda nešto nedostaje što bi trebalo dodati. To ćemo dodati. Dobro, to ćemo to dodati, otkrićemo možda. Ja sam nekako imao nešto ovde što mi pomoglo da shvatim spisateljsku poetiku naše gošće. Ona se naime izgubila kada je od hotela valjda krenula u Buksu. I to je lepo zato što me to podsjetilo na... Nije lepo, mislim, da se neko izgubi, to je tužno u stvari, ali možda i lepo je čovjek nauči neke neobitne stvari koje ne bi naučio da je išao pravim najkraćim putem do Bukse. Nego sva što se vidi na zaobilaznim putima koji vode u Buksu. Ta
Tanja Nizeva me u stvari objasnila na neki način poetiku njenog pripovedanja, jer u njenoj prozi, kada čitam njene priče, ja sam više čitao priče nego romane, tako da su moje informacije su više vezane za njene priče, ali kada čitate njene priče, imate osjećaj da to piše, da to pripoveda u stvari jedan glas koji pokušava da otkrije put kojim doista treba da pođe. Dakle, onako u nekom smislu postmoderna fikcija, možda mi ne zove više postmoderna, mislim, mnogo ne vole da se kaže da su postmoderni pisci, jer kaže da je postmoderni za mrtav, tako da onda se i status tih pisaca dovodi u pitanje. Ja sam isto postmodernista, tako da, mislim, možda mi da zgovaramo kao duh sa duhom, mislim. Dakle, kažem, to osjećanje neke izgubljenosti mi je pomoglo da shvatim vašu poetiku, bar u nekoj meri u kojoj može da se, koja ona može da se shvati, kojom se može da se shvati neka poetika nečeg pripovedanja. A moje prvo pitanje bi u stvari se odnosilo na to koga vidite kao vaše književne utice, ko je uticao na vas od pisaca koje ste čitali, s kojima ste se družili, s kojima ste se poznavali. Mene je prva priča neodoljivo podsjećala u svojoj atmosferi na Bruna Šulca. I prva i druga priča također podsjećaju da nema kiša, mislim, sa tom nekom atmosferom. Naravno, Subotica je u pitanju, pa je to možda isti neki dobri duh ili zli duh grada koji tu šeta i koji... Da li sam naslutio kako treba? Kao prvo, hvala vam na pozivu i da smo se upoznali. Svakako je Bruno Šulc u ono vreme pre 22 godine, kad sam se ja izgubila u prozu i kako ste i rekli da ste imali osjećaj da bi trebalo nešto duže da pišem, to su mi rekli profesori moji i urednici da bi trebalo nešto duže da pišem jer se stalno gubim. Inače, to da sam se i sad izgubila, ja sam to i napisala u SMS-u da mi treba sat vremena da stignem, znala sam da ću stići i to je najvažnije da znate da ćete stići. Kako znate da ćete stići? Znate tako da imate neki cilj, a šta je cilj? To su samo pitanja koje morate da postavite, ništa drugo. Ako imate već odgovore, to je onda kraći put i to me baš i ne zanima. Koga sam ja čitala? Čitala sam, i to na mađarskom moram da vam kažem, Danila Kiša, Davida Albaharija, Filipa Davida, pošto sam ja studirala u Novom Sadu i moji su profesori to dosta strogo zahtevali da mi to čitamo. A pored toga, normalno, nisu nam rekli, ali znate, kad završite fakultet, onda znate to da ne znate ništa i onda treba početi čitati. I tako sam bežala iz Subotice, ne u fizičkom, nego u duhovnom smislu. Ja sam, kad sam ja stekla diplomu i vratila se u Suboticu 1991. I to je bilo jedno dosta intenzivan vremenski period, mogu tako da kažem, da sam živela u istom mestu i živela u 4 ili 5 država, tako da nije trebalo baš da putujem da bi mogla da se izgubim. Ali nekako da bi ostala živa i da bi pobegla od Geze Čata i Dežea Kostolanija, koji su subotički pisci i koji su evropskog ranga subotički pisci. Onda sam čitala, ne znam, to ime vam ništa neće značiti možda, mislim da nije preveden, Fürst Milan se zove. On ima jedan divan roman, Priča moje supruge, i on je napisao tu knjigu tako da
se knjiga odigrava u Parizu gde on nikad nije bio. Znači, gledao je samo mape i njemu je bilo lako jer nije se izgubio. Ali kako možete da stvorite jedan svet, pre svega sebi, da biste ostali zdravog razuma u nekom vremenu koje nije za vas, onda normalno da ćete čitati Šulca i Malamuda i Singera, a morat ćete da čitate i Selina. To je jedno dosta teško iskustvo, ali veoma mi je bilo drago da sam sve to mogla da pročitam. Onda sam posle svog drugog romana, u stvari trećeg, jer prvi roman nisam ni objavila, nego sam, kako je gospodin rekao, samo dili i od 230 stranica mi je ostalo 10 ili 15. To je u ovoj knjizi, znači jedna novela. Znači, to mi je bio prvi roman ispred Naga u priči. Naga u priči, to je samo jedna pesma, to je naslov pesme Dežeja Kostolanija. A posle prvog romana James Bond u Bačkoj, onda sam shvatila da moram da se suočim sa stvarnošću na neki način koji neće biti simpatično nikome, ali to je jedini način da nađem put ili da pronađem neka pitanja koje treba da postavimo, i onda sam počela da čitam samo istoriju. Znači, jedno vreme nisam čitala uopšte romane, ili dobro, čitala sam jer to svako čita. Barem mislim da svako čita koji je završio književnost, nisam više sigurna, ali mi smo još čitali. Ali pošto sam morala da nađem neke adekvatne odgovore da bih mogla da postavim neka pitanja, je li James Bond u Bačkoj se bavi sa našom lepom zemljom Jugoslavijom, i to sam i tu ispred ispričala, da kad sam taj roman napisala, onda vojvođanski mađarski pisci ili deo njih godinama nisu pričali sa mnom zbog tog romana ili zbog nekih rečenica u tom romanu. Onda sam napisala Špansku nevestu, koja je dirljiva priča o tome kako je Geza Čad, koji je bio na nekim, nije opium, nego šta je on, nije, morfin, na. On je bio, šta je bio? Narkoman, morfinista, tako je, i ubio je svoju ženu. I niko... Što mu je ona skrivila? Ona mu ništa nije skrivila, to je jedna divna priča, jer svi vole da čitaju Gezu Čata, i niko nije ništa znao o njegovoj supruzi Olgi. I u to vrijeme, to je bilo 2002. treće, svi su, onda je krenuo, barem kod nas ili kod vas ili u Mađarskoj, ne znam gde, nije ni bitno, ali onda je tu stiglo kod nas negde gender književnost ili to pitanje gendera i ženska književnost i feminizam i sve to, i ja sam antiprotiv. I mislim da ja ne mogu to nekako da... Ne mogu ja to shvatiti u suštini. I pošto, kad su me pitali, odmah ću da završim rečenicu, neću se izgubiti. Kad su me pitali koji je moj omiljeni muški pisac, uvek sam rekla da Margaret Duras, koga više najvolim, pisateljica, onda sam rekla Fürst Milan. Jer oni baš tako pišu, znači Duras piše kao muškarac, a Fürst Milan stanu se kao da je neka žena. I taj roman Španska nevesta, koji je mojoj mladosti, kad sam ja bila početkom 80-ih, onda su još postali disko klubovi i kako je to iskustvo strašno. I pored, to su paralelne priče, ja stalno pišem neke paralelne priče u romanu.
i pod naslov, kao što je James Bond u Bačkoj, u Izlazu na Jadran, tu je pod naslov devojački roman. Zato što ne verujem u gender i ženosti. Vidite Jamesa Bonda kao devojku neko. Pa, on se zvao, nisam se pripremila iz svoje književnosti, ali mislim da se James Bond zvao Duško Popov, jel? Znači, on je bio, kako se to kaže, muškarčina. Da. I mene su zvali Duško kad sam bio mali. To mi je bilo alternativno ime u porodici, u slučaju da ne da Bože zatreba. Da opet dođe neka situacija da će progoniti one koji se zovu David, onda su me naučili da reagodno ime Duško. I onda jedne godine mi čuje neko kaže Duško, ja ono viče molim. Oni svi čude šta sad ja hoću, mislim, tako da... Teško je to kada čovjek svoju literaturu pravi od prepletanja stvarnog i nestvarnog, odnosno stvarnog i druge literature. Jeste vi tako nešto imali na umu kada ste radili svoje romane? Samo sam to imala na umu, da. Ali vi u jednoj priči ovdje kažete, sad je kao neki advokat u nekoj TV seriji. Znala sam od uvek da preplitanje literature i stvarnosti nije za mene. Znači, znali ste od uvek da to nije za vas, ipak ste to radili. Stalno to radim, zato se gubim. Ali samo je to uzbudljivo. Šta, se osjeća gubljenja? Ne, radite ono što nije za mene, ali ipak treba to da radim. Mislim u književnosti. Ja, sad mi je malo jasnije zašto vaši mađarski kolege nisu tada razgovaraju sa vama. Nemam odgovora na to. Nema to. To moramo njih da pitamo u svakom slučaju. Nemojte, molim vas. Što oni i dalje ne razgovaraju sa vama? Pa neki razgovaraju, neki ne. Dobro, onda sad ja znam da ja neću imati dobru prođu u Mađarskoj, na mađarskoj književnoj sceni, ako se pojavim, svi će reći iza mene, gledaj ga, on je pričao sa Ildiko. Baš tako. Čovjek koji treba da bude obazren. Trebalo bi, ali, znate, nemamo uvek ni drugo ime, ni drugi život, ni mogućnosti da izaberemo put. Ali šalu na stranu vaše priče, a čini mi se i romani, često nastaju baš upravo prepletanjem dva ili više glasova. Kao da svaku priču pokušavaju da ispričaju dve ili tri osobe ili tri glasa koji postoje u vama. Jedan koji priča priču koju veruje da je stvarna, drugi koji stalno opominje i kaže da treba proveriti da li je to tačno što govorite prvi glas. I onda se pojavi neki treći ili četvrti glas koji dodaje još neke nove elemente na priču, ali sve nekako u nekom finom prepletanju kao da se pravi neka kika. Tako sam zamišljao, neka kika iz španske serije neke. Ne mislim da je to sastav romana, nego samo mislim na tu sliku te lepe duge kose, crne kose pretvara u jednu lepu kiku, jednu lepu pletenicu. Da li sam na dobrom putu čitanja vaše proze? Niko još to tako tačno nije rekao, moram da vam kažem. Mada, možda ćete misliti da sam onda malo škizofrena osoba ako tako imam više glasova ili više likova ili ako uvek treba da pitam sebe ili neki junak ili neki lik treba da pita da li je to tako ili da li je to drugačije. Onda kad sam, ali je to istina, jednostavno književnost ne može da bude interesantna ni za ono ko piše tu književnost ili tu prozu ili taj roman ako je priča dosadna. Ako sam ja sebi sama dosadna i ako što pišem to je dosadno, onda ne može da bude interesantno ni za čitaoca, pošto ja ne pišem za kritičare, ja se izvinjavam. Znam da to nije lepo i uopšte me ne interesuje ko šta misli i ko šta misli o tome koliko je to autobiografija, koliko sam izmislila. Onda dosta, nadam se da dosta slobodno pišem i dosta slobodno postavljaju pitanja moji likovi
I na to imam jedan primer, kad sam napisala o Kišković, to je prevedeno na srpski Kamenčić, i podnaslov je, ja volim podnaslove, moram priznam, knjiga o Leni i o Leni Riefenstahl. Mislim da je to moja najbolja knjiga ili najbolji roman. I krenula sam od hipoteze da, pošto ja obožavam filmove, ja sve gledam i španske serije ne gledam, iskreno rečeno, ali inače sve gledam. Ne gledam ni na španske serije. Dobro, ja sam ipak žena valjda, tako da. No, ipak ne gledam, ali filmove obožavam. I ne znam, prije 30 ili 35 godina, kad smo mi krenuli u život, onda nije bilo ni Wikipedije, ni interneta, ni ništa, i imali smo leksikone. Ne znam da li se još neko seća da smo imali leksikone, i onako pogledaš i Leni Riefenstahl, iza Plavih brda, ne znam kako se zove film, ok, Hedjak and Tool, u Veneciji je dobila prvu nagradu, i ja sam mislila da je Leni Riefenstahl jedna dobra glumica, jedna dobra rediteljka, i ona je nešto napravila, pošto nije pisala u leksikonu šta je sve pored uradila i za koga je ona radila. To je bilo, ne znam, 78. 82. godine. I ja sam tako živela, ne znam, 10-20 godina, i onda su počeli da se objave knjige, jeli, o Leni Riefenstahl, i pošto sam samo istoriju čitala, i o nemačkoj istoriji sam dosta čitala, jer sam mislila da sve što nam se izdešavalo od 1914. pa nadalje, to ima neke veze sa nemačkom istorijom i sa nemačkom politikom. I htjela sam to da shvatim, a pre svega zato što sam ja ipak Mađarica, pa sam mislila da ću stići negde tamo do 30. I do 38. i 39. i 44. i do 42. što je isto važno za nas u Vojvodini, ta godina, jeli? Zilak Lajoš je pisao roman o tome. Ja sam htjela to nekako da shvatim. I kad sam ja počela da čitam o Leni Riefenstahl sa pretpostavkom što sam ja znala o njoj kad sam imala 15, 16, 17 godina i tako krenula, i kad sam ja saznala da je to jedna obična, osrednja, neću da koristim pravu reč, osoba, hvala, nisam na to mislila, onda sam napisala taj roman tako da je Leni Riefenstahl za mene postala najodvratnija osoba koja koristi politiku i koristi ideologiju i koristi sve, ali da nije talentovana na kraju krajeva, ali nije to bila njena nije to bio najveći greh, nešto drugo je bilo, ali to sam morala da shvatim. Zato sam morala da napišem taj roman. A zašto mi je bila potrebna Leni Kozma? Inače, moja prababa se zvala Kozmo Ilono, a Ilono i mama mi se zove Magdalena, i to je Leni, a pošto deo porodice su Švabi, pa onda to je autobiografski element, ali to se ne zna i nije ni bitno. Ali sam htjela da saznam šta se sve dešavalo na ovim prostorima u ono vreme kad je Leni Riefenstahl postala zvezda i kad je ona pisala pismo Hitleru i kad je ona bila u konclogorima, a posle i koristila tu decu da napravi neki film, a posle je rekla da, izvinite, molim vas, ja nisam bila član partije te i ne znam o čemu vi pričate. Znači, to su ta pitanja šta je licemerje, šta može da uradi jedan umetnik i šta ne može da uradi jedan umetnik, kakvi su umetnici oni koji uvek se nađu
na pravom mestu, u pravo vreme i uvek imaju prave rečenice i te su prave rečenice koje svi žele da čuju. Ja neću da pišem takve rečenice koje svi žele da čuju. Kako rečenice vi želite da pišete? Takve rečenice koje mogu da pročitaju ljudi koji će postaviti pitanja posle kad su pročitali knjigu. Ne meni, nego sebi. Ili takve rečenice o kojima možemo da pričamo. Da vodimo neku konverzaciju o rečenicama. Vi čitavci. Da. Preko knjige. Neću ja lično ovako da pričam, nisam baš neka osoba za razgovor ili za priču, kako ste to i primijetili. Boga mi, sad sam lepo ide naš razgovor, što na tome. Ne treba da brinete, slobodno nazvi nego čitavca i pričajte sa njim. Nikad me stavljate. Ja sam htjela samo pitati, sad spominjali ste Leni, spominjali ste James Bonda, odnosno Dušana Popova. Jedna stvar koja se meni čini vrlo prominentna u onome što pišete, a to su te neke, ja bih nazvala gotovo pop kulturne reference. Dakle, zakačite se za neka gotovo pop kulturna, u slučaju Jamesa Bonda to je, u slučaju Leni Riefenstahl to je nekakva ono kulturna referenca sa pop kulturom, eventualno kroz film možda ima veze, ali i onda kroz roman suprotstavljate te nekakve, ajmo reći, ono dvodimenzionalne likove, suprotstavljate ih i stavljate ih u kontekste koji na prvi pogled uopće nemaju nikakve veze s njima. Konkretno u slučaju James Bonda se vuče jedna cijela priča oko Golovog otoka, oko Informbiroa i zanima me da možda prokomentirate pukotine koje nastaju između tih recimo dvodimenzionalnih likova koje poznajemo površno. Evo sad ste vi ispričali priču o Leni koju ste od 80-ih godina imali negdje u glavi i onda se ta priča negdje rastvorila i napravila pukotinu. Pretpostavljam da je sa James Bondom vrlo slična priča, jer to je nekakva nekakva pukotina se tu otvara. Jamesa Bonda nitko ne povezuje sa Balkanom, nitko ga ne povezuje sa bilo kakvom Jugoslavijom, a u cijeloj priči o James Bondu u stvari zjapi jedna velika povijesna pukotina upravo ženskog lika, upravo Golog otoka i nekakvih stvari koje ne bismo nikad povezali sa glamuroznim životom velikog tajnog agenta, sa ljepoticama oko njega koje sa hobotnicama uspijevaju izvesti koje kakve smiješne stvari. Tako da, evo, možda da prokomentirate te pukotine koje otvarate u tim kontrastima i zašto se to ponavlja iz romana u roman. Koja je fascinacija u tom? Te pukotine su u nama, u našim dušama, barem ja tako mislim. To je veoma ozbiljna rečenica koju ja sigurno mislim tako, ali to nije toliko važno. Možda bi bilo interesantnije da ispričam zašto sam i kako sam našla Jamesa Bonda, u stvari Duška Popova. Bila sam jako besna posle 99. posle bombardovanja i posle revolucije kod nas,
koja je bila 5. oktobra i ja sam sa jednim prijateljem otišla u Peču i imala sam književno veče 6. oktobra. I onda već 2 nedelje nismo spavali jer svako veče smo išli u revoluciju. Onda sam našla ime za sebe revolucionarka domaćica, pošto sam kuvala i dete stavila na spavanje, pa onda otišla u revoluciju. Mi smo samo šetali, ne znam da li ste išta gledali, da li išta znate o tome, ali to je bila naša revolucija koja se završila 5. oktobra, jeli, u Beogradu. I 6. oktobra smo otišli u Peču i onda sam čekala da dođem na književno veče i pričala sam sa jednom ženom, suprugom od jednog književnika koja mi je rekla da ne možeš da zamisliš kako smo se bojali dok su tu došli avioni. Ali ona je živjela u Mađarskoj. A mi smo živjeli u Subotici i bombe su padale ne kao za Novi Sad, ali i u Suboticu, na Palić, na primjer, i tamo pored naše ulice isto. I onda je Stipan bio na BBC televiziji i kaže, evo, kako se to zove, nije grašak, nego... Leće. Šta? Sočivo, tako nešto. Sedem ja u maloj kuhinji, jedem, stigao s zemlje i jednom nema moje kuće. I to su svi gledali na BBC-u, Stipana, umro je nedavno. I stvarno je nestala njegova kuća jer nekako je bomba tamo padala. Ja sam odnela sina kod mame jer ja živim tamo, znam šta je tamo bilo i željeznička stanica i škola i u školi sve i svašta i znači tamo će biti sigurnije. Mama je sa jastukom ovako na sina koji je imao 6 godina i stvarno nisam mogla da shvatim kako neko može meni da kaže da im je bilo strah dok su slušali avione jer su tamo možda već niže leteli ili ne znam šta, ipak smo mi dobili, ne, te bombe. I nisam imala odgovor na to da li je to bilo potrebno ili nije potrebno, ja sam bila besna zbog svega ovoga što nam se dešavalo i mislila sam da ću napisati roman o tome i to sam radila 3 godine i mislim da sam bila i dosadna i nisam našla pravi način jer ne možete da pričate o nekoj zemlji koja je nestala, koju niste baš ni voljeli. Ja nisam bila nikad za tu Jugoslaviju zbog Golog otoka i zbog ni stvari, zbog... Sad neću u to da ulazim. Inače sam prevela sa hrvatskog knjigu Eve Grlić. Ona je bila supruga Danka Grlića. I ja sam puno naučila iz te knjige i o Golom otoku i o u životu i sa radom. Ona je radila sa Krležom. To je jedna jako interesantna knjiga izdata u Zagrebu. Ja sam to prevela i ostavila sa strane i to sam htjela da napišem u toj knjizi, znači i Goli otok i bombardovanje i sve i nisam uspjela, pa sam stavila sa strane i rešila naravno da nikad neću da pišem roman i onda smo otišli u Minhen i mi stojimo na aerodromu i dam pasoš i traže, kaže nema, kažem ja šta nema. Ova zemlja. Ja mislim da je bila još Jugoslavija pisana na... Kažem ja, pa nemojte tako, pa došli smo pre 3 dana. Kaže, nema. Kako devizu ima? Kaže, dinar. Gleda, kaže, Kuvaj? Ne, kaže, pa Jugoslavija, Vojvodina, Subotica. Ne, ne možete da letite, a Nemci su takvi kakvi su strogi, znači ne može. I neko... bilo nas je 5 ili 6, neko viče ime jednog koji igra tenis iz Hrvatske, kako se zove? Goran Ivanišević. Ivanišević i kaže, Goran Ivanišević, a kaže ovaj drugi, ma ne, pa on nije iz Beograda, on je iz Srbije.
I onda smo ovako stajali i bila nam je sramota da ne postoji zemlja iz koje sam ja došla i u koju hoću da se vratim preko Budimpešte inače. Znači, hteli smo tako da letimo stvarno nenormalno, Minhen Budimpešta, pa onda kolima Budimpešta Subotica. I kad su to shvatili da imamo glavni grad Beograd, ali mi ne idemo u Beograd nego u Budimpeštu i ne u Bukarešt, koja je jedna treća zemlja, onda sam ja shvatila da nekako moram to da napišem i nekako moram barem neku ironiju da nađem u rečenicama, ako hoću tu pukotinu ili tu sramotu da u stvari ne postojimo, ne samo zato ako smo postmoderni, nego i onako ne postojimo kao osobe ili državljani ili šta već. I sedela sam u vozu i pročitala jedan članak u nekom ženskom glupom časopisu gde je pisao da je Duško Popov, koji je voleo žene i kartaroš i da je pio i ne znam šta sve radio, on je špijun inače, iz Beograda. I onda sam našla svoju priču. Znači, nije bitno James Bond, inače njegovi filmovi su dosadni, ne mogu ja to da gledam, ali Duško Popov kao lik ili kao čovek, da sam to znala na aerodromu u Minhenu da kažem James Bond Duško Popov, to bi bila prava stvar, svi bi me razumeli i ne bi bila ta situacija da tu stojimo i kao da nestanemo u roku od 2 minuta. Ovdje mi deluje zanimljivo da pročitam jedan mali odlomak iz jedne priče, jer nešto na neki način se to povezuje sa ovim o čemu ste sada govorili. Pred stvarnošću smo naprosto bespomoćni. Ćutala sam, dakle, istina, i članak me počeo ponovo da boli, ali još više duša, što me ovakve priče nastavljaju na miru. Htela sam samo da se vratim kući, jer surova je ova priča. Jezivio je od mojih dilema, od mojih kolebanja između traganja i pomirenosti, više je zastrašujuće od onih dugih samotnih noći u kojima se čovjek, u kojima se čuje starenje tela. Nemunje lepote, meke melaholije. Ponekad čovjek baš zbog toga i uzima knjigu u ruke. Ljubičasto valovita nada u uspeh traganja. Da li vi verujete u čitanje? Pa više nego u pisanju. Ne znam što da kažem. Zar ne mislite da su čitanje i pisanje povezani? Pa nadam se da nisu. Ja bi da ostavim pisanje, samo da bi mogla, ali to je jednostavno tako da kad postanete nervozni i već niko vas u porodici ne može da trpi i da gleda, onda znate da morate sesti i da pišete. To je jednostavno tako. To je pisanje. A čitanje je uživanje. Znači to... čitati knjigu, to je najrealnija stvar što može da nam se desi u danu. Noću? I noću. Danonoćno nam se to dešava, ako možemo da čitamo, ja već ne mogu da čitam, postaje 11. To kad sam pisala, bila sam 20 godina mlađa i onda sam slušala starenje, šta, tela? Da. A sad ne mogu da pročitam ulice ako nemam naočare, tako da. Ne mogu da čitam noću, ali neću da ne dam odgovor. Verujem u čitanje i zato ne verujem u pisanje, jer stekla sam utisak da ono što želite da napišete, ono što želite da ovako ću da kažem. Verujem u čitanju i u čitaocima. Da biste imali čitaoce, valjda ih imam,
to ne valja, nego to je stvarnost, to je tako. Onda bi morala da verujem i u pisanju, ali to je znak pitanja. Tamo sam, kad smo sedeli, rekla da ne bi ja želela više da pišem romane, jer sam izgubila tu moralnu veru ili podlogu, ili kad pogledam na svet, onda ne mogu da nađem gde mogu da se nastanjam malo, da bi mogla da pišem, da bi mogla da postavim neka pitanja. Znači li to da mislite da pisac treba da piše sa nekom idejom, da postoje onome što on piše, postoji neka vrsta poruke? Ne, to ne. Ali morate da postavite, krenuli smo od toga da ja bi da postavim pitanja u svojim romanima i nadam se da to i radim. Zato imam i više likova i zato su oni kontradiktorni i zato imaju te pukotine u sebi između likova, ali to sam izgubila, tu veru sam izgubila, a možda će se vratiti, pojma nemam, ne interesuje me da li će se vratiti. Da bi mogla da napišem roman, za to mi treba ta, da bi mogla da postavim pitanja za koje tragam, jeli, u romanu tragam za odgovore, važne su samo pitanja, ali tragam za odgovore. U zadnjih godinama ne mogu baš da nađem tu veru u sebi i nisam zainteresovana da bi morala ili mogla da pišem romane. Pišem više eseje i kratku prozu. Bespomoćna sam. Ovo zvuči dosta loše, ja moram reći, vrlo depresivno. Ajmo malo digiti raspoloženje. Depresivno vam deluje. Pa, to da ne možete naći pitanje, ja bih htjela okrenuti, ja imam pitanje. U onome što pišete ste vrlo, ja bih rekla, implicitno politični. Yes. Dakle, ne bavite se eksplicitno politikom. Pa me zanima ono koji je vaš stav kad je u pitanju politika, u smislu, malo prije ste i za Leni spominjali da niste tip pisca koji ima uvijek pitanje, odnosno koji ima pravu rečenicu u pravo vrijeme i da vas te rečenice ne zanimaju, ali me zanima kako vidite politiku unutar teksta, kako vidite politiku izvan teksta i kako vidite odnos između umjetnika i politike. Ja sam se bavila i politikom, ne tako da sam bila političar, ali bila sam na nekim funkcijama kao savjetnik za kulturu, na primjer, gdje se bavite, mislite da se ne bavite politikom nego kulturom ili obrnuto, i to nije bilo loše, ja sam to voljela da radim. I uspjela sam da se ispišem iz te discipline. To je zato što razmišljanje o politici ili način na koji doživljavate šta želite da uradite u kulturnom životu, ako nešto organizujete, ako nešto radite, ako nešto hoćete da postignete zajedno sa zajednicom s kojom živite zajedno, a to je moj grad Subotica, onda to znači da ćete ući u sukobe. I pošto ja ne bežim od toga, onda je normalno da sam uspjela da se ispišem iz te discipline, ali kako je jedna gospođa rekla, koja je bila stvarno političarka, kaže, ja sam izašla, pitali su je šta vi radite i
kad je dala odgovor, kao da ste političar, a vi ste izašli iz politike. Kaže ona, ja sam izašla iz politika, nije izašla iz mene. I to je, ne možete vi da izbegnete neke situacije i da kažete da nemate nikakve dodirne tačke sa politikom. Naprimjer, ako čitate istoriju, to je onda čista politika. Da li je to današnjica ili da li je to prošlost, to uopšte nije bitno jer to se povezuje. Ako otvorite novine, onda vi čitate politiku. Ako vas to interesuje, onda je to u vama. A mene to interesuje. Kad sam zadnji roman napisala ili kad su mi zadnji roman izdali, mislim da je to bilo 2013. Taj roman se zove Ispod cenzure. I to je na neki način treći odgovor na jedno to isto pitanje koje sam postavila kad sam pisala o Jugoslaviji ili o raspadu Jugoslavije, koju ja baš nisam voljela, ili kad sam pisala o Kamenčiću, o Leni Riefenstahl i o ideologijama koje su doneli smrt u Evropu i to su nam i ostavili. I morala sam da nađem. Jednostavno nisam mogla da izbegnem situaciju, da se suočim sa istorijom ili sa stvarnošću ili sa današnjicom ili sa prošlošću gde ja pripadam, a pošto sam ja Mađarica, onda pripadam mađarskoj kulturi i mađarskoj istoriji. Šta to znači? Da sam morala da napišem roman o tome šta je bilo, šta se dešavalo posle 1918. 20. godine, ali ne u Subotici, jeli ne sa nama koji smo ostali van matične zemlje, nego šta se dešavalo u Mađarskoj i da nađem neke odgovore na to da šta je sve vodilo do zakone vezano za Jevreje, do 42. godine, do 44. godine i šta je bilo, na primjer, 1918. Zašto je Mađarska baš dobila toliko u Trianonu i šta su bili razlozi i šta je bilo sa književnošću, jer o tome nismo ni učili, nismo mogli ni da čitamo, jer nisu bile objavljene priče. Morala sam da shvatim tačno šta je revizionizam, šta je iredentizam. Kakvi su nam odgovori na to i kako smo stigli do 1989. i kako smo stigli do današnjeg dana. To je svakako politika i ja imam svoje odgovore na to. Sigurno nisu simpatični, ali svima, ili nisu simpatični nikome, to me baš, kako da vam kažem, ne bih želela da budem nepoštena ili, ali ipak me to ne interesuje, jer kad vas interesuje šta će da misli o vama ili o vašoj priči ili o vašoj knjizi ili o vašem romanu, ako se bavite politikom, a ne možete da to ne radite, jednostavno je to nemoguće. Onda dođete u situaciju da ćete dobiti sa svake strane. To mi se i desilo. I pozitivno i negativno. I toplo i hladno, i dobre kritike i loše kritike. To je jedna ironična knjiga. Ili sam želela da napišem neku istinu
o tome kako sam ja doživela ono što sam mogla da pročitam o mađarskoj istoriji između 1920. i 1944. Inače, tužna priča. Ovo je stvarno tužna priča, jer mislim, ja nikada ne bih mogao da čitam toliko istorije koliko ste vi morali da čitate, da biste napisali, da biste pokušali, kao što kažete, da date neke odgovore na ta pitanja. A ta pitanja su uvek tako jednostavno i zamršena da čovjek nikako ne zna kako na njih treba da odgovori. Kao što ste sami rekli, kako god da odgovorite, uvijek ćete zadovoljiti samo jedan deo. Ili jednog čitoca s jednim odgovorom, drugim, treći će biti zadovoljan. Ako nema odgovora, četiri će da se ljutiti što ste uopšte napisali tu knjigu. A isto tako mislim da, biste mi napolje dok smo stajali pred buksom, da ne pišete ništa sada novo, ako sam dobro razumela. Roman ne pišem. Pišete roman? Ne pišem roman. Ne pišete roman, da. Zato mislim što ste doživjeli neku vrstu, kako bih to nazvao, suše, koja nastaje pred utjecajem tih ideja visoko umnih i tragičnih i bilo kakvih ideja koje se odnose na istoriju i na istorijski razvoj. Pogotovo kada to pišete po nekoj vrsti zadatka. Jer ja, kako ste to pričali, zvučilo to kao neki zadatak, ste morali da odgovorite na ta pitanja da bi ste nekoga uverili u to šta je to, što vi, kako vi mislite, kako gledate na te stvari. Ali, da li mogu da budem diskretni da pitam o čemu govore sada vaše priče koje pišete, ako pišete priče, ne roman? To je tako teško pitanje. Da. Samo jedan deo stvarnosti, ako uzmete samo deo stvarnosti, na primjer, sad ću da vam kažem jedan primjer, odakle sam ja krenula u knjizi Ispod cenzure. Između 1919. i 1922. na jednom kolodvoru u Budimpešti je živjelo 500.000 ljudi. 500.000 u vagonima. Oni su bežali, njih su terali, oni su došli iz Jugoslavije, iz Rumunije, iz Slovačke, oni su bili Mađari. I sve vreme dok su političari pričali o tome koliko ih vole i da ćemo sve vratiti, da će sve biti naše i bit će sve u redu i mi vas volimo i sve to, što smo već inače i mi čuli. Ti su ljudi, inače intelektualci, profesori, službenici, živeli u vagonima, kao stoke, mislim, to je činjenica. I kad krenete od tog malog momenta i kad shvatite to da šta se dešava u istoriji, šta izlazi iz jedne priče, jer ne možete vi tu stati, morate krenuti dalje. I to je stvarno zadatak, jer vagoni su postojali i drugi vagoni su postojali, ne možemo mi to da zaobilazimo. Znači, šta sam zadnji put pisala, to ću da kažem. Ne znam da li znate ili da li ste slušali bilo kad bilo koju pesmu od grupe The Bevin Boys.
I ne znam da li znate ko su bili ti dečki, Bevin Boys, koji je bio gospodin Bevin. Gospodin Bevin je bio ministar Labour za... Da. I 1900, i njegova ideja je bila da 1943. godine decu između 15 i 22 godine su odveli na jedan kurs, dve nedelje, pa su ih slali u rudnik i oni su radili u rudniku da bi snabdevali, jeli, da bi imali... da bi, šta je ono što... Ruda. Uglje, da. Jer su svi bili na frontu i svi su radili tamo i kad sam ja pogledala te fotografije što sam našla, uglavnom na engleskom, o onim dečacima i kad sam pogledala, ako ćete pogledati The Bevin Boys site i šta oni rade, šta pevaju i kako, imaju onu, pevaju i tu pesmu Is you is my baby or is you ain't my baby? I ako ste gledali crtani film Tom i Jerry, kad Tom svira tu pesmu i Jerry ne može da spava. I izlazi i na kraju Tom dobije peglu u lice i istu tu pesmu. I krenula sam od te pesme i stigla do Bevin Boysa. I svašta sam, između prve i zadnje rečenice, svašta sam pisala o tome kako ja vidim današnju situaciju sa slobodom štampe, sa slobodom razmišljanja, šta mislim, da li postoji govor mržnje ili ne postoji, kako to vide neke sudije u Evropi, kako to utiče na život tamo gde ja živim i mislim da su to samo elementi od kojih valjda će nešto izrasti, valjda će nešto početi da živi, ali ne mogu da zaobiđem neke činjenice ili neka dešavanja, ali pošto nisam novinar ili nikad nisam ni bila ili sam to zaboravila da budem, onda uvek nađem neku temu, na primer pisala sam, ne znam da ste vi gledali ikad, porodicu Onidn, Peter Gilmore, ne. Onda Baštovan Peter Sellers. To je politička priča. Good Chance, Mr. Chance, tako se zove film. Ne znam da li, znači, jedan Peter Sellers, jedan Baštovan i njegov gospodar umre i on nikad nije bio u životu i kad izlazi i postane najveći političar, jel'i? I svi ga vole i svi ga hvale, o takvim stvarima ja pišem. To je po romanu Ježi Kursinskog. Tako je, baš tako. Baš tako. I o njemu sam pisala, mislim o Ježi, o Ferštet Mordat, kakva ptica. Obojena ptica. Obojena ptica, da. Njegov roman o Holokaustu. Tako, da. Znači, pisala sam o Ježi Košinskiju i to kako je to dete koje sve, šta sve preživao, šta treba da uradi jedna majka ili šta osjeća jedna majka kad pošalje deteta da bi ostao živ, jeli? Da pošalje deteta od sebe i šta sve prođe kroz, šta sve prođe to dete, to je bio Ježi, i kad stigne u Ameriku i taj njegov sasvim drugi život, jel'i, kad izvrši to samoubistvo, to je jako kruto samoubistvo, ne? I šta su sve o njemu pisali, onda moram priznati da
mene to interesuje i o tome želim da pišem, ali to su sigurno isto paralelne priče neke, znači neke. Ako pišete o Košinskiju i pišete o Peteru Sellersu, to su sigurno paralelne priče, ali nije to bitno. Bitno je šta to nama danas kaže.